Dobrodošli na Miki Kikiriki 49. Ovo je prva nagradna igra na kanalu, ali bih prvo zahvalio MLP Anju Šimer na ovom intru. Hvala. Nagradna igra se zove 49 uzvičenik. Više pravila ćete pronaći u opisu klipa, ali sada razjasnimo glavna pravila i tema klipa. Za početak trebate lajkovati ovaj klip. Ako niste subscribe-ovci na kanal, napravite video koji se zove 49 uzvičnik. Još vidite temu u opisu klipa. To možete slati do 15. u 8 ujutru. Svaki klip kasnije se ne uključuje i ja odlučujem pobjednika, tako da hvala, vidimo se 15. Miki Kikiriki 49 se odjavljuje.